Marija je provodila dane u domu pravednog Josifa. Učila se Svetom pismu i sve svoje srce predala je. Često je razmišljala o Božijem staranju prema ljudima i divila se Bogu. Dane je provodila u molitvi, sve dok se nije desilo nešto čudesno. Raduj se, Marija, Gospod je sa tobom. Rodit ćeš Božjeg sina i dati mu ime Isus. Kako kad ja nemam muža? Ako Bog ima plan, neka mi bude po volji Božjoj. Marija je bila uplašena. Kako će Josif razumeti ovu tajnu? Josife, ja nosim Božjeg sina. Trudna sam. Josif se veoma začudio. Po starom pravilu trebao je da otera Mariju. Plašio se da će svi misliti da je to dete njegovo. Nakon puno razmišljanja, nekako je zaspao. Odjednom je sobu obasjala svetlost. Josife, ne boj se. Dete koje Marija nosi je od Duha Svetoga. Ona će roditi Božjeg sina. Josif je sa radošću obavesti Mariju da mu je anđeo sve objasnio. Srce je vuklo Mariju da podeli ovu veliku radost sa svojim rođakom Jelisavetom. Jelisaveta i Zaharija su u starim danima izmolili dete od Boga. Kada je videla Mariju, dete u Jelisavetinom stomaku je odjednom zaigralo. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje. Marija i Jelisaveta su radosno ispričale jedna drugoj šta ima se desilo. Jelisaveta je brzo obavestila svog supruga. Zahariji je bilo jasno da je Marija od rođenja bila deo Božijeg plana. Tako je Marija prihvatila Božiju volju i pristala da rodi Božijeg sina.